eto viš, on isti ovaj, likom podsjeća na Marka. On je posle 20 sekundi se bacio na pod i počeo da vrišti. Mali će desi da radi dobru stvar, da praži. A reci mi ti, jer sam ja, sam rekla nešto što nije... Ma ne, brate, zašto tebi stalno treba potvrda, ti pričaš svoju priču, ja ne može im... ko što... Ja kažem, Milano, ja se stvarno ne sjećam. Kaže, jeste, matero je bila besna, u nekoj priči to rekla. Kažem, ja se ne sjećam da sam rekla, ću ja da bijem anđela s tobom na rame. Ali ovo za Miću ni istina, ja sam išla se svađam s Mićom u papu. Ja sam imala potrebu za Jacka da kažem, jer Jacka sve do ovog sad puta, dok ja se nisam odvojila od njih, ona je mene urnisala. Gde su ti drugari, zašto ti ne spremaš, šta si ti došla, praviš karijeru u 40. I tako razmišljaš. Zato sam se posmijavali kad ti stavljena kesa za Uskrsi, znaš ti to? Ko? Anita i Anđelo. Jesi svjesna toga? Jesi znaš da su oni posmijavali kad je rekla Anita došla u garderober i rekla je a u, kaže, stigla je, kaže, samo jedna kesa, ni dijete nije poslao. Samo da ti kažem. Samo da ti kažem. Anđelo rekla. Ja... Ja da nisam neke stvari primetila, ja sam veoma inteligentna. To što ja ćutim, to ne znači da ja ne vidim. Ja, kad mi nije lepo više sa nekim u odnosu, ja ovako samo uradim, precrtam i nastavim. Vera mi, Marija, to si ti rekli. Nešto si mi tiha, Milana, večeras. Milana, nešto si mi tiha večeras. Ja sam nešto ne osjećao najbolje, znaš. Mogu oni meni da se koliko god hoće. Hoćeš aspirin C jedan da ti napolju? Ja napolju, kako imam prijatelje. Pa što bi mogla jebote? Prvo ono, san neki, pokušam da vratim sve vreme film. Prvo juče sam sanjala pokojnu babu. Neki morbidan san, ne mogu ni da ga pričam. A drugo, ovaj, nešto sam sanjala se retko kad ozim to kosa oko vrata, to baš... I pokušavam sve vreme, dela se sećam, ali ne celog sna. Ovaj, drugo grlo me drka, ono... Sve ne znam da li je alergija, koji kurac ili ne, nešto nisam. On mi kurac, druže, više ovog. Ovo pitanje koje je sad posebno došlo. Evo, jer prvi put u životu da imam osjećaj da radim pravu stvar i da uopšte nije ovako kako se predstavlja. Ali samo da ti kažem ja nešto. Da ti kažem ja nešto. Šta je tebi bitno? Tebi je bitno kako si ti osjećao, bre. Ja radim kako si ja osjećao, bre. Ja ću pričam šta je hoću. Kraj priče, bre. Dva šabana. Pored toga što su mi se postavili da nastave da me drže u šaci, da prete. Što hoću da kažeš da Darko ne intervjuje? A ne razumem šta je Janjoš skočio na Aneli. E, ne, rekao je, zato što Aneli dobacuje meni konstantno na decka. Kad sam ja rekla, čuti ti pušikara, jedna muž mi je tvoj rekao kako pušiš kurac po Kruševcu. Meni je Anita rekla kao možeš da nam popušiš kurac. A ja sam rekla, čuti ti... A? Ne, ja kažem šta je Janjoš dobacivo, zbog čega kad ste se vas dve raspravili? Zato što je ona rekla hulj. Zato što ne može da podese, jer je on meni rekao da ja pušim kurac. Ja sam njome rekla kvoj. Nema šta ti meni da dobacuješ, bre. Nema, ja tebe ne komentariš. Ni tvoju vezu, ti radiš to za... Ti radiš jer ti imaš prema meni netrpeljivost u poslednje vreme iz ne znam kog razloga. Ni te komentariš, ni te priča. Nemoj da me komentarišiš, jer mi napravit ćeš kontraefekat. Počet ću da te vređam, počet ću da ti radim stvari koje ne želim. Ja ne želim da uđem u sukob s tobom. A ti konstantno želiš da me uvučaš u sukob. Meni je kujka govoriš da je neko pušio. Čekaj da ti kažem, ja imam pravo da kažem Aniti šta hoće. Ali to je ružno, meni je Janjuš to rekao. A čekaj da ti kažem, evo slušaj, tebi Jasmin bivši muž, meni ona bivša žena. Šta bi radila da ti Jasmin ode? Šta bi radila da ti Jasmin ode? Ali evo komentariš Janjuš, on mi je bivši dečko, a Jasmin mi je bivši bio davno. Ali gledaj, ti si goru stvar pričala nego ja i ti mi vičeš da je fuj. Ma ja sam pričala iz neke privatne stvari, ali ti hoćeš da nju uvrediš. Znači, ne, znači meni kad neko kaže, možeš da nam pušiš kurac. Ti to govoriš i živaca. Ali ona je meni rekla, možeš da nam pušiš kurac. Ti si nju nazivala kurvom, sve i živaca. Nije mu lažeš, sad je ona rekla... Ne laže, rekla si kurvetino, puši kurac. Ne, prva mi je sama... Ja realno komentarišem. Evo, nisi realno. Kad ona nije bila u pravu, ja sam tebi odabranima rekla. Evo da ti kažem, pa ne saslušaj me. Ona je meni dobacila, možeš da nam pušiš kurac. Ja sam skočila i rekla sam joj to. Nije to tada. Nije to tada. Sad mi je rekla, možeš da nam pušiš kurac. Jesam. Jesam jer sam sumnjala da je gej čovjek. Ej, slušaj, ne bi ja imala... Jesam, ali nisam... Lakiću, ne bi ja imala problem da si ti relevan. Ja sam imala pravo njemu da pričam. To je tvoja najveća ljubav, Ivo. Ako meni Anita dobaci,
Možeš da nam pušiš kurac? Šta ti imaš da se petljaš tu? Naravno da ću da odgovorim. Asmin je o meni iznosio svašta, ja sam imala... Pa i ovi jedni o drugima jebo. Pa i ovi neće pušiti kurac. Ne, nego se sam mešaš gde ti nije mesto, realno. Ja sam samo rekla puj, to je puj za mene. Pa i ti je puj što si ti izgovarala, više po delu. S njim imaš dete, to se ne radi, ja da ti kažem. Ne, ne, to se ne radi. A šta ti radiš? To se ne radi, čoku nikad nisam rekao ružu, evo ti kurac. Šta ti radiš sa muškarcima? Evo ti kurac. Šta ti radiš sa muškarcima? Evo ti kurac. Ja svoju čoku, da je najgora, nikad je ne bi uz usta. Nikad moju čoku ne bi uz usta. A ti si pričao na Asminu kako gura dildo i ostale stvari. Na koji način pravi coku budalo stvarno? Da, da, pljujte vaše bivše partnere. Na koji način? E, tako je. Šta vam radi da pravi budalo? E, pogugodni svi. Šta radi on? To što si ti igrala sa Danijelom, to što si sa Danijelom sedjela tamo dok je Janjoš izašao, pa se svađala sa mnom u sobi kad sam ja branila Janjoša, to je nešto drugo. Ostalim partnerima imate pravo da pričate. Mene nemoj da uplićete u te trojke i u te priče. Pišate po svojim partnerima. Ja tebe nisam komentarisala. A čekaj, Lakiću. Kada je nazivao tolerantama, ti meni ovako vraća. Samo nemoj da pričate. Samo nemoj da pričate. O Asminu i priča sad o maturi da vam glas se brali. Ja pričala o svom partneru s kim ima dete na izvore stvari. Ja sam tebe branila tamo, gotivila te do danas. Ja sam rekla puj, za mene je to puj kad matora iznosi to. Od danas te komentarišem realno. Jer ti meni onda sad povezaš mene sa njim. Tako je. Šta se ti petljaš u mene, šta sam ja govorila za svoga supruga? Ja se petljam jer je ona moja drugarica. Pa eto, pristrasta si. I nisam te povezivala ovde sa ljudima sa kojima si se ti sama povezala. Ja sam rekao da mi je puj. Jesi me uvredila ovdje kad si je rekao da on pravi sada budalo coku. Po meni je puj kad ona kaže da Anita pušila kurac, kao što je meni Janjoš. Ja sam komentarisala tebe i bivšeg supruga. Ti seksualac i da gura dildo i ostalo. To je ružno. Ja ne pričam o ovoj coki ništa. I nikad neću da pričam. To je ružno što radiš. Da, realno. Odvratno. Na kraju ćeš ispostaviti da Janjoš upravo za sve. Ti ćeš na kraju opet da ideš kod nje, da sedeš kod nje na kreveru i da pričaš sa njom. Nije mi ovo vreća. Ne, nego njen muž je meni rekao piš da je pušila kurac dok je bila sa mnom. Je li puj neka, ne znam što sam rekla puj, da mi je to odvrto, kao što je meni Janjoš to rekao. A nije to odvrto to što oni rade meni. Nije to odvrto što kaže da je moj prat tukao moju snajku. Ne. Jer se ja perem od nje ili ona od mene. Da ti kažem, ti se petljaš on stopu nije ovo. Ko se petlja, devojko? Skačeš od jedu. Slušaj da ti ja nešto kažem. Ja sam otišla na intervju. Neko mi preti da će da iznosi informaciju o meni već dve nedelje. I ti si iznijela te informacije ovdje kao ti sad želiš iznijeti cijelu istinu. Smar sve. Pred dva miliona ljudi. Isto ko što sam odnjela. Čovjeka da uvaljaš u problem. Devojko, nisi 5 godina čula za Ivana. Nici, sad ću ti objasniti. Ja tebe nisam čula. Ne možeš da ga braniš prvo. Ne braniš ga. Ma ne branim ja nikoga. Samo da te kažem. Meni to nije normalno. Nazvala si me cinkarom. Jesi. Za mene jesi. E, sad ću ti objasniti ja neke stvari. Nisi se videla s čovekom. Nisi se čula s čovekom. A kako? Imao je ženu. Zar nisam bila sa njim? Imao je ženu. Čekaj da ti kažem. Imao je ženu. Ti si imala muža. Dobro. Viđali ste se pred 7-8 godina kad smo se i ti i ja čuli. Ne, mi se nismo viđali. Otišli ste na putovanju. Ja sam bila sama na putovanju. Mi smo otišli, ja sam tam bila sloboda, on sloboda. Ti sada braniš mog druga od mene, koji me ispratio. Pa ti ga platiš. Ne, ga ne platim. Ja njega pozivam da mene odbrani. Ne možete odbraniti kad čovjek ne priča sa tobom. Otko ti znaš da ne priča sa mnom? Pa ti si mi to rekla. Pa sam ti rekla da mi je poslao poruku pred ulazak ovdje. Ne, ti si meni rekla da vas dvoji niste u dobrom odnosu. Ne, nego da sam ja ljuta na njega zato što me je doveo u tu situaciju. Pred ulazak mi je poslao poruku. Ali ja neću sad da pričam o njemu. Meni nije okej to što si ti digla ovdje i rekla Ivan Radović Koka, puno ime, prezime, nadima. Gdje tu ima logika? Si normalna čovjek, pominjan, cijel grad, svi znaju, stoji mi njegovo ime iznad kreveta. Ali zašto ti moraš na televiziji to da spomniš? U čemu ti priča, čovjek me prati u zadrugu. Po meni si cinkara. Najveća podrška mi bio. Okej. Ne mogu da budem cinkara za nešto što se javno desilo. Ja tako smatram. Kako ako izađe u naslovu Volika i njegova knjiga i on se pominje i sedi sa mnom i sve. Čovjek mi se javio. Pritom sam ti ispričala sve ovo. I ljuta sam na njega što me je doveo u takvu situaciju. Pa kako onda ako se ljuta želiš da on sad iznese neku istinu? Ali on nije na mene ljut. On je meni pred ulazak veče poslao poruku da me voli i da su mi svi napunili glavu da to nije istina. Anita sedela pored mene. Ali sad je sigurno ljut. Meni prete da je u mom stanu da imam veže sa tim hapšima. Ali sad je sigurno ljut jer ga spominješ. Nije ljut. Evo ja ti kažem da nije ljut. Dobro, da. Evo ja ti kažem. Ja bi razumela. Da ti mene braniš od mog druga.
Sti normalno, ti mene braniš od mog druga leptira. Ma ne branim ja nikoga. Ja smatram da si cinkara, jer si osinkala i Anđela ovdje, šta ti je govorio? Čekaj da ti kažem, na šta je cinkara? Da ja odem da odrukam nešto što se nije desilo ili da kažem nešto što ne sme da se kaže. A koju si ti potrebu imala govori to sve? Zato što se meni aludira od početka na stan, Marko ih je zamolio 5 puta da napričaju. Ali nisu rekli ni jednom. Alo! Ona je rekla na pretresu, posle svađe moje i njene, u parku je otišla kod Tamare. Kad se vratila kući, ispričala mi je šta joj je Tamara rekla vezano za to. Ja znam na što ludira, ko što ti znaš kad kaže ti Jasmina nešto na što ludira. Ali ona to ne bi rekla. Ali ja nemam, ja da me ne bi držali u šaci, da mi ne bi to pominjali ovdje, sam ustala da kažem, ko što je Stanislav ušto da kaže za svih geraj. Ali sad može da reče, ja imam nešto za reč, pa šuti. Ona... Ali ja znam na što misli. Ali ona je cura rekla da to nikad ne bi rekla. Ali ona... što me peckaš non stop, svi znaju napolje na što se misli, možda ne znate vi ovdje u kući. Ali ona je... Na ti mene direktno, oni mene optužuju direktno da imam veze s tim. To svi znaju. Ko što je Mijona govorila, bila za Stanislava, čovjek ustoji i ispričao, bio sam na svih grajima. Dobro, Matora, ja, ja mogu imati ja svoje potrebu. Mišljenje. Da, ali ti imaš krivo mišljenje, zato što imaš prema meni netrpeljivo. Nemam. Svaki put, ja ne. Ti kažem, ja te poštujem zbog nekih drugih stvari koje su nevezane za realitet. Koji? Isto si se i ogrešila. Koji kad si rekla da sam ja cinkara, da isto, sam ja, evo ti sve rečeš u svađi. Zato što kad kažeš ti meni cinkar, reći ti ja da si ti cinkar. Ja ti nisam večera sve kad cinkara. Evo, da. Isto ko što smatram da grešiš u nekim stvarima i da namjerno radiš i da tražiš od mene neku reakciju da te ja provociram. Ti, ja nikad se ne bi usudila rekla, da o nekom puj. Ti pričaš, ti meni kažeš. A ima pravo da kažem puj, meni je Janjo svaki dan isto tu stvar rekao. A ti meni direktno provociraš, druže. Ma, ali meni je, ja imam istu situaciju zbog koje se svađamo ovdje. Kažem, jer ti misliš da nije fuj što si ti rekla da te Janju štero na seks na Ramazan? Ne. Da tako optužno? Ne. Pa ja smatram da je fuj pa ti nisam pa dobacila. Eto. Zato što ja prema tebi ali ti nemam to dobaciš to, indirektno jer ja znam što ti komentariš. Ja tebi da ti kažem nešto. Ti indirektno to dobacuješ. Evo da ti kažem. Ja, znam ja da ne ti volim što se ti ovdje želiš da se opereš od svega. Od želiš čega? Da se opereš od Asmira. Želiš da se opereš od svoje prošlosti. Ti si bez ikakvog razloga ispričala o koferima priču, niko te nije pitao. I ti to meni je bilo kažeš, napolju. Ti meni kažeš, pa i ovo je bilo napolju. I ovo je bilo javno i non stop mi se imala sam pravo, ja sam rekla odmah svoju istinu. Anđelo stao ovako ispred mene i rekao mi ispred banke. Ali nemoj ja sam... da kažem ja što se desilo kod tebe u stanu. Jer to nije pretnja. Ali da ti kažem. A to nije pretnja. Ja sam ja za kopere ispričala. Ja ću lično Ivana, da sve ono kada što sam radila odavde, sam ispričala. Ja ću lično Ivana, kada izađemo odavde, je napolju, je da dovedem kod Anđela, kod sve Anite i kod Tamare. I da kažem lepo, sada kažete preda mnom i pred Ivanom šta se to desilo kod mene, pa da vidimo ko tu laže. Da laže Anđelo, da laže Anita ili laže moja drugarica Tamara. Dobro. E to ćemo da vidimo. Dobro. Jer mene niko ti neće ovdje da stavlja stvar. Ali što i dalje nastavljaš tu priču? Zato što me ti provociraš i peckaš. Ja što sam rekla puj za pušenje kurca. Da. Pa to zato sam ja imala. Zato što si 10 puta gore od mene. 10 puta gore stvari iznela od mene. 10 puta. Koje? Sa čovekom s kojim imaš dete. Šta sam iznijela? Da mu guraš, da gledate gej porniće, da mu guraš vibrator u dupe. Tako je, to sam pa ja pričala. Pa ti ako misliš je... i onda kažeš na debati, ja imam dete, kuće ja imam. Pa valjda zbog tog djeteta će reći sutra za tog otca, da je čovjek moj gej. Otac. Da je gej. Pa se to priča, onda si ti drukara drukaš oca ne, svog djeteta. Ne, nisam, on je izdjeo meni napolju gore stavi. A da je ovdje Asmin, veruj mi da bi bilo drugačije. Ne kažem da lažeš, ali ima nešto i da on priča pa istinu. Pa dobro, evo, kad, to je 100%. Kada ti dođe, nisi ako bila. Dođe, ti vidjet ćemo. Meni je malo sumljivo da mi kažeš prvo veče, ovdje kad te nisam prepoznala da si se čula sa Ivanom i da si bila u kontaktu sa Alenom, a sve to ne, vreme ja si došla ovdje. Ne, ja sam s Ivanom. Mi ne smo se uvijek čuli s vremena malo, na vrijeme. Malo mi je čudno da dok si žalila Alibabu, dok ti je bilo loše, da si se sa svima njima čula i imala simpatiju. Ja sam se uvijek čula sa Ivanom i nikad nismo kontakt. Gdje si se čula sa Ivanom? Ja i Ivan se smijali kad smo ti vidjeli sliku s Alibabom, Ivan imao ženu. Jesi išla nekad na večeru sa njim i sa njegovom ženom? Jesi mu upoznala ženu? Ne. Nisi. Pa kakav si mu ti drugarica? Nismo se s vremena na vrijeme čuli, Ivan nije bio uopšte prisutan u tom periodu. Druže, na da ti ja kažem, doveo njegovo ime sa... Ti nisi bila prisutna 5 godina u njegovom životu. Čovjek bio na slobodi, nikad se nisi vidjela s njim. I pa eto, pa nikad. Bravo, zašto pa da govoriš da sam bila sa njim? Pa ti njega braniš od mene? Ti ćeš meni ne da pričaš da ja nikoga, sam da pričam. Ne branim ja nikoga, samo mi je puj što pričaš ovo okay. Za Anitu pa da puši kura. Pa puj su i meni mnogi stvari što ti radiš. Pa okej, okay, to je tvoje mišljenje. Vjeruj mi. Kao što je radila Iva Grgurić, isto pričala za zlatni kavez pa se ovdje prala, tako radiš i ti u tvojoj priči. Ja nisam bila u zlatnom kavezu. Daj, ajde bre. Kakav zlatni kavez? Da, da.